Ja želim da se u ime gradske uprave zahvalim gradskoj upravi Pirot na dosadašnjoj dobroj saradnji. Zaista je saradnja dobra i smatramo da je Pirot jedan od najbezbednijih gradova u Srbiji. Shodno tome da se od naplate naknada za prekršaj izdvaja određeni novac za poboljšanje rada u gradskoj upravi po pitanju bezbednosti, deo sredstava se odvaja i za policijsku upravu i iz tog novca smo kupili zajedno sa načelnikom u dogovoru šta je njima najpotrebnije, jedno vozilo Dacia Duster. Ove godine ćemo još uložiti nekih 4 miliona dinara, od toga milion dinara za opremu za video nadzor, 1,5 miliona dinara za još jedno vozilo namenjeno saobraćajnoj policiji i 1,5 miliona dinara za tehničku opremu saobraćajne policije, dakle za radare, merne uređaje i tako dalje. I još 3 miliona dinara iz istih tih sredstava će biti uloženo u poboljšanje stanja poligona za obuku vozača kod gradskog stadiona, s obzirom da su stupile nova pravila o obuci vozača, a bit će vjerojatno potrebno i u narednom periodu da osavremenimo taj poligon. Želimo dakle da sve vozači koji polažu vozački ispit uče na savremenom poligonu.